Halo bre, tebe niko ne poznaje, imaš 3 slike na Instagramu, od juče nisi vadila nos iz knjige. A onda si se preko noći uvukla u naše društvo. Ana Gavrilović, da li bi želela da budemo nešto manje od prijatelja? Tina, stigao je tvoj kal. Stvarno nemam živaca za tebe sada. Ana! Šok. I ja sam ostala bez teksta. Ne razumem. Kao poslednji put kad smo videli Anu se ljubila sa Urošem. Šta sad radi sa Lazarom? Ne znam. Ali ja moram da saznam kako se to desilo. I ja. Ćao svima. Tema današnjeg storija je droga i alkohol. Zato što smatram da je dužnost nas influencera da pozitivno utičemo na mlade i da ih upozorimo da se oko njih nalaze gomila propaliteta kojih moraju da se čuvaju. Realno, ne samo što te supstance loše utiču na izgled, već mogu da vas dovedu i do jako neprijatnih i blamantnih situacija. Tako da, razmislite da li zaista želite neko ovakvo iskustvo. Kad sam ja postala taj lik koga taguju na društvenim mrežama? Zašto sam to dozvolila sebi? E, našla sam mi telefon u svijetu. Izgleda ga je neko ostavio u WC-a. Nego, jel si videla ovu Sofiju što ponovo pokušava da nisi proziva? Ko da bi se mi ikada drugirao? Pritom, devojka nema svoj život pa se bavi našim. Jadna. Ja sam jadna. A nisi, Ana. Mislim, sad je to hit na društvenim mrežama, ali vremenom će postati nešto drugo. Možda tvoja veza sa Urošem. O čemu pričaš? Ana, svi smo videli vaš strastveni poljubac. Ajde, ne gubi se, molim te. A čekaj, zašto je blam da se ložeš na Uroša? Ja sam sigurna da sam ložen na tebe. Pa ne moraš da izmisliš. Jel ti to hoćeš da kažeš da ja lažem? Opet? Ne, nisi me dobro razumela. Pa naravno da nisam, zato što ja nikad ne razumem dobro. Ja sam neprilagođena, ja treba da se prilagodim, ja treba da se promenim, ja treba da popustim. Ne, nije tako. Ne, ja sam očigledno prolupala načisto čim sam prihvatila Miline glupe zadatke. Kakve zadatke? Pa znaš, Mili koju ti toliko obožavaš bi mnogo više voljela da ima ćerku kao što si ti nego kao što sam ja. I ocenila me zadacima da moram da nađem dečka, drugaricu, da izlazim i šta sve ne. Čekaj, ja sam sve vrijeme bila zadatak. Pa ja sam mislila da smo mi drugarice. Pa jesmo! Ja sam tebi poverila sve moje tajne. Ja sam se posvećala sa Sofijom zbog tebe. E, izvini, molim te što sam pokvarila vaše iskreno prijateljstvo. Ako ti toliko nedostaje Sofija, evo slobodni, idi trči njoj. Meni ne moraš ni u prolazu da se javiš. Žao mi je time. Pa, ali nekako razumem i Anu. Pod velikim stresom. To nije razlog da si istresana, drugaricu. Tina je uvek bila tu za nju. Ne znam šta bi radila da sam na Tininom mestu. Misliš da će oprostiti Ani? E, pa mi još uvek ne znamo šta se desilo sa Urošem i sa Lazarom. Da, stvarno. Dakle sad taj ljubavni trougao? Završila sam. Definitivno. Nema više zadataka. Nema više ni Milenine kontrole. Samo da proverim Lazarevu aplikaciju i slobodna sam. Samo ne on. Iskuliraj, Ana. Iskuliraj. Ana! Nismo se dugo videli. Misliš od kad si me spašavao stondiranu? Sofija je baš preterala. Ali barem smo lepo ispali na slici, a? Šta misliš? Mislim da ti i ja nemamo o čemu da pričamo. Poljubac je bio greška i to je bilo nešto sasvim usputno i nebitno. Aha. E, moram da idem, treba nešto pričam sa Lazom. Ide se. Brutalno. Kako ga je otkačila? Ne znam šta je sa Anom danas. Očigledno je rešila da sruši apsolutno sve mostove. Kako je mogla Urošu to da uradi? Jesi li mu videla okice? Samo što nije zaplakao. Moramo da saznamo šta se dalje desilo. Ej, čao, Sofija. Ej, kako radi aplikacija? Jao, savršeno. Nemaš pojma koliko mi to trebalo. Hvala ti. Nema na čemu. Ovaj, mislio sam da proslavimo. Kada bi bio? Važi, važi. Ajde da se rađemo ovde večeras u 9, pa ćemo se dogovoriti. 9. Važi.
Ćao. Zašto gledaš? Prekini. Ja ne razumem tu Anu. Otkačila je Uroša, a sada je ljubomorna zbog njega. A nije ljubomorna, samo je nervira Sofija. Jeste. Jesi videla kako je odreagovala? Uroš je bio kombinacija za jedno veče. Verujem, i znana dobro kakvi su sportisti. A i vidiš, evo već juri Sofiju. A Lazar? Lazar je stabilan dečko za dugu vezu. Zato izlazi sa njim. Kakav Lazar? S njim je samo da bi zaboravila Uroša. Nemaš pojma. Ti nemaš pojma. Tim Lazar. Tim Uroš. Vidjet ćemo. A da pitamo Tinu što ona misli. Pa pazi s tom loptom, bre! Evo me, došao sam čim se vidio poruku. Šta je bilo? Što plačeš, čoveče? Šta se dešava? Ko te to rasplako? Ana. Mislim, ti rekao se ne družiš s njom, bre. Pa ja sam znao da ona luda, bre, da ona nije normalna. Šta je s to? Nemoj da pričaš tako o njoj. Ja, kako si ti dobra, čoveče, ti nju i dalje braniš. Stvarno si predobra. Prelepa si, savršena si, čoveče. E, pa nemoj da brineš, imaš mene, imaš svoje drugarice, imaš sve nas. Nemam ja ništa, Sretene, i uopšte mi ne pomažeš, ne znam ni što sam te zvala. Ajde, idi. E, ajde, smiri se, nemoj tako da pričaš. Idi, Sretene. Ajde, odlazi više. Ma nemoj tako se ponašaš prema meni, čovječe, šta je s tobom? Pa, znaš, kako sam ja tebe razmazio, bre. Sve sam ti dao. Držim te ko malo vode na dlanu, ti sa mnom tako, čovječe, šta hoćeš više od mene? E, znaš, ja mogu trošiti vreme nekog drugog, bre, nemoj s tobom tu da se bakćem uopšte. Čekaj, Sretene, izvini, pogriješila sam. Nisam tako mislila. Ajde, dođem, molim te. Pa ipak si ti moj strac. Ja sam budala, bre. Koliko puta ga je odbila? Neće biti ništa od toga. Ja mislim da hoće. Ma daj, zar mu ne bi to sad priznala? Ma Tino, to ne bi sebi mogla da prizna nikad. Veruj mi, mislim, realno, Srete nije baš dečko na koga odmah obratiš pažnju. Nekako uvijek u senci Uroša. Da, uvijek u drugom planu. Ili trećem. Znam tačno o čemu pričaš. Pa nismo pitali Tinu za Anin ljubavni trougao. Jo. Svađam se sa devojkama, ljubakam sa tipovima. Život mi se pretvorio u reality. Vraćam se na staro. Ma briga me ako i Milenija sazna. Ma šta je da ne vidim tatu celu godinu? Neću da se menjam! Sofija, hvala ti što mi praviš društvo i što provodiš vreme sa mnom. Nisam nešto sad svoje u poslednje vreme, pa... Hvala ti što si super prijatelj. Pa čemu služe prijatelji? Nego, ja moram sad idem, imam neki trening i moram kući kod... Pa ne, pa zašto? Pa vidiš da nam je super. Ajde, upusti se malo. Ajde, ostani. A dobro, ajde. Možda mogu još par minuta. Eto. Ja vas razumijem, gazda. Ja dajem sve od sebe zaista da povećamo promet. Pa evo, kafa nam ide recimo odlično. Dobro, da, znam. Znam, sve mora da ide, znam, da. U redu. Biće sve okej. Okay. Prijatno. Doviđenja. Ja, izvini, molim te. Šta si rekao, gde je izvodiš? Pa ja sam mislio ovde. Pa kakvi ovde? Kakvi ovde? Pa svaki dan ste ovde. Ali znam, lepo, da navikli smo. Lepa atmosfera. Moraš da izvedeš u neki restoran, razumeš? Ali mnogo je to, mislim, samo smo drugari. A kakvi drugari? Vidao sam ja kako ti nju gledaš. Slušaj, moj prijatelj je menadžer u jednom restoranu. Daću ti njegov broj telefona, ali žene to vole. Večera, sveća, mnogo je zbiljnije. Javi se njemu i samo reci, poslao me Đole. Hvala. Jeli, Đole, s kim on to izlazi? Otkud ja znam, Jelkice? Pa šta je bre ovo? Pa dala sam mu najbolje nedelje svog života i on se sad muva s drugom. Dobro, Jelkice, šta da radiš? Ljubav je komplikovana. Nije, prosto je. Ili te hoće, ili te neće. E, sad ja neću njega. Pa dobro, nemoj da si na kraj srca. Ti je. Jelkice, gde ćeš, čoveče? A tako gotivno veče. Gde si ti? Đorđe. Treba iskoristiti svaki moment u ovom životu. A, carpe diem.
Carpe diem i tebi. Jesi vidio ortaka kako ti se ucvrcao? Ucvrcao ti se drugar u zagrljaju anakonde. Bolje ga oslobađaj. Ma kakve, čovjek uživa u životu, vidi ga. Treba svi da uživamo tako u životu. Jel? Lazare. Bio sam gladan, pa sam razmišljao što ne bismo jeli zajedno. Lazare, je li ovo dejt? Jeste. Nešto si mi mnogo razdragan danas, da nisi slučajno bio u kladionici i da ti slučajno nije prošao tiket. Ja, kako si ti naivan, Đorđe. Pa ja sam odavno prestao s tom kladionicom. Jer ja kad se nečemu predam, ja se predam u potpunosti. Ma jasno mi je to kod tebe, ti si sad u fazi abstinencije. U potpunosti sam u fazi abstipacije. Abstinencije? Ha? Kaže se abstinencije. Pa rekao sam ti abstipacije. Odustaje. Halo? Ćao. Da. Aha. Ja da čekam tebe da vidim, da. Važi. Ajde, ajde. Ćao. Đorđe, idem samo nešto da vidim nešto. Ajde, ajde. Dobaj. Aj, Muki! Ne daj se, brate! Brate, brate, stani, stani. Ja sam na dejtu sa dečkom. Izgleda da i sudbina hoće da ispunim zadatke. Ne da mi da odustanem. Jel sve okej? Okay? Jel se ljuta? Nisam. Ali mislim da ne treba da gubimo vreme. Misliš da je ovo gubljenje vremena? Ne, ali treba da vidimo na čemu smo. Ajde, ustani. Jasno je da se kapiramo, ali moramo da vidimo da li ima i hemije. Izgleda da nema. Probali smo. Ostajemo čak prijatelji. Pa super, još bolje. Ja sam nešto gladneo. E, ja sam crkla gladna. Pa gdje ješ? Ne znam. Ma šta me briga za njega? Šta mi se dešava? Au, kakva sapunica. Ima li kraja?